Drinom i zadovoljstva, Milica, Vladimir i Miloš, inače ne plivači, sa mamom ili tatom i sasvim praktičnih razloga. Od rodne im Vranjkovine do najbliže škole u Bratuncu je 40 km, a dok leca u Srbiji, očas posla, preko Drine. Koliko vam treba da pređete? 3 minuta do 4-5 najdalje. Jel da nije sad, ne mogu prevoziti zato što je brza voda. Jel bi znao ti da prevezeš čamac? Znam kad je mala voda. Kad je mala voda, mi se ne plašimo, prelazimo. A kad duva i kad je velika i kad pada kiša, ta se ja plašim. Da plašim se, ali sam siguran. Tato i mamu. Vladimirovi i Miloševi Milicini roditelji se smenjuju. Mame voze kad je mala Drina, a tate kad je velika. A ako se pojavi problem kao kad se zaglavila koturača na sred Drine, strah se, kaže Dragica, ne pokazuje pred decom. Zvala sam sina preko telefona i rekao mi je tako i tako, ta upustva sam slušala i krenula sam. Njih troje ste li primetili, jesu se uplašili? Ne, bezbedno smo prošli i sve je bilo super. Najviše volim da me vozi tata jer mi je najmanji strah. Roditelji su zahvalni pograničnoj službi s kojom nemaju problema, ali u školi, do koje kratko deca idu i busom, kažu puni su razumevanja za Štuliće. Vlade i Milica su solidni đaci što se tiče uspeha. Što se tiče odsustva, jako retko odsustvuju i to je uglavnom zbog bolesti. Već od jeseni u čamcu neće biti Miloša koji će u srednju školu u Bratunac, a pred trećacima Milicom i Vladimirom je još 5 dugih godina neobičajenog puta do škole, tokom kojih će, obećali su nam, naučiti bar da plivaju.